Dobar dan, poštovani i dragi gledaoci. Dobrodošli u naše razglednice. Danas ćemo se uživo uključiti u Kikindu iz Sombora. Naša Dunja Kovačević ispratit će dešavanje u okviru manifestacije Leto na trgu galerija. Sa gošćama u studiju razgovarat ću o jednoj od bolesti zavisnosti, a bit će reći i o konkursu za animirani film. Sve je spremno da provedemo narednih 50 minuta zajedno i zato krećemo sa najvažnijim temama za danas. Zbog vrućina sve više srčanih bolesnika traži pomoć lekara. Ekstremna vrućina isušila najveće slano jezero u Srbiji, Rusandu, u banatskom selu Melinci. Predstojećeg vikenda na bazenu u Dudovoj šumi u Subotici počinje super leto. Takmičenje u vodenim, ali i gastronomskim veštinama. Zbog tropskih vrućina, ovih dana srčani bolesnici i osobe sa varirajućim krvnim pritiskom češće su tražili pomoć lekara. U Institutu za kardiovaskularne bolesti Vojvodine imaju pune ruke posla. Dnevno se zbrinjava desetak pacijenata sa akutnim infarktom, među kojima je sve više mlađih osoba iz cele Vojvodine. Intenzivan bol u grudima, praćen mučninom, jasan je signal da se hitno morate javiti lekaru, poručuju iz te zdravstvene ustanove. Ekstremno visoke temperature koje ne posustaju ni noću negativno se odražavaju pre svega na kardiovaskularne pacijente i osobe sa povišenim krvnim pritiskom. Kardiolozi Instituta za kardiovaskularne bolesti Vojvodine poslednjih dana imaju povećan obim intervencija. Jako veliki broj hitnih prijema imamo, naročito pacijenta sa akutnim infarktom miokarda. U proseku dnevno imamo 8 do 10 akutnih infarkta sa teritorije cele Vojvodine koje zbrinjavamo ovde u našim katerizacionim salama. Ove godine smo oko 600 takvih pacijenta zbrinuli, a preko 3.500 smo imali svih prijema na klinici za kardiologiju, a od tog broja više od 50% su hitni prijemi. Profesor Petrović ističe da je među pacijentima veliki broj mlađih ljudi između 40 i 50 godina, i žena i muškaraca koji iz punog zdravlja završavaju na operacionim stolovima. Kod mladog sveta srčani udar nastaje naglo. Znači, kod starijih pacijenata ima angina pektor za traje neko vreme da imaju neke tegobe, pa dođe do srčanog udara ako se naravno ne sprovede lečenje, dijagnostika pre toga. Iako se infarkt ne može predvideti, određene simptome ne smemo da ignorišemo. Intenzivan bol u grudima sa propagacijom, odnosno širenjem u levu ruku, donju vilicu, praćen preznojavanjem, jeste signal da je to bol srčanog porekla i da treba pozvati hitnu pomoć da bi se snimio EKG da se ustanovio tačan poreklo tog bola. Budući da meteorolozi najavljaju slabljenje intenziteta toplotnog talasa, kardiovaskularni bolesnici ovih dana moraju da budu na oprezu, budući da će promena vremenskih prilika nepovoljno uticati na njih. Naš sagovornik ih savjetuje da redovno piju svoju terapiju i dosta tečnosti i da izbjegavaju boravak na suncu u najtoplijem delu dana. Vrelina i nesnosne temperature ovih dana prema najavama meteorologa ubeležiće se za vikend, a do tada već danima mnogi zaposleni se bore sa toplotnim talasom na poslu. Shodno preporuci vlade Srbije iz 2007. godine, ne obustavlja se rad na otvorenom u najtoplijem delu dana, već se organizuje tako da se izbegne težak fizički rad i direktno izlaganje sunčevom zračenju. Prodavci na pijacama koji neretko rade na otvorenom, često su i sami poslodavci, te shodno vremenskim prilikama prilagođavaju radno vreme zbog visokih temperatura vazduha. Sa druge strane, brojne pekare su malo pomerile radno vreme, dok pekarske peći i dalje rade na 200 i više stepeni. Da li vam je poslodavac skratio radno vreme zbog visokih temperatura? Jeste. Kako radite? Skraćeno radim. Ujutro smo tu od 4 do 12, jedan odemo. Malo kući odmorimo, spremamo robu za sutra. Sutra je ovo na novo i tako svaki dan. Ponuda, evo vidite, divna je. Ceo dan ste ovde? Pa da, dokle radno vreme pijace, dota smo i mi. Radimo ujutru malo ranije od pola 7-7. Tu do pola 12-12. I onda je tu kraj? Pa to je kraj, već nema nikog, nema mušterija.
Mnogi građevinski radnici sa kojima smo razgovarali kažu da se radi od 6 ujutru pa do 2 ili 4 sata posle podne sa češćim pauzama. Smernice resornog ministarstva glase. Za vreme trajanja visokih spoljnih temperatura iznad 36 stepeni, naročito u periodu od 11 do 16 časova, ukoliko to dozvoljava proces rada, da se organizuje rad na otvorenom tako da se izbegne obavljanje teških fizičkih poslova i izlaganje zaposlenih direktnom sunčevom zračenju. Veći broj je bilo obraćanja klijenata, da tako kažem, u smislu, znači, u tržnim centrima, u prodavnicama, nekim u pekarama, da su ovi doživjeli neku vrstu neprijatnosti u smislu visokih temperatura. Inspektori rada uvek reaguju u smislu da vidimo da li je problem postojeći, ako jeste, koje mere mogu da se preporuče poslodavcu kako bi se što pre otklonilo. Inspekcija rada je od 19. juna pojačala nadzore na gradilištima i u delatnosti poljoprivrede. Zbog utvrđenih prekršaja, inspektori rada u Srbiji podneli su ukupno 106 zahteva, od kojih je 44 u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Visoke temperature ne pogoduju životinjama, mogu da izazovu temperaturni stres. Zbog vrućina stoci je potrebno mnogo više vode, kažu stočari iz Severne Mačve. Veterinari savetuju da štale budu provetrene radi lakšeg rasklađivanja životinja. Mladi stočar iz Noćaja Radoslav Panić kaže da za životinje osim redovnih potreba za hranom, količina vode u letnjim mesecima, posebno na ekstremno visokim temperaturama kakve su nas zadesile, se drastično povećava. Najvažnije je, kaže Panić, obezbediti pristup pitke vode, a u planu je i ugradnja ventilacionog sistema u štale jer su vrućine neizdržive. U objektima trenutno nemam, u ovim što su malo noviji, ostavljeni su ventilacioni prostor, ali uređaji za izlačenje toplog vazduha nisu urađeni, mada za sledeću godinu već kako koja godina sve postaju ekstremni uslovi, sve su teži, znači moraju se raditi ventilacije i moraju se raditi ti sistemi za orošavanje, za hlađenje vazduha. Što se tiče vode, to znači ne možemo izmeriti. Evo vidite, traktori cisterna su non stop na kanalima, znači oni pumpe se ne gasi bukvalno preko dana, samo vodimo računa hoće li izgoreti, hoće li izdržati taj tempo da sa izlačenjem vode. Životinje kao i ljudi na visokim temperaturama mogu da dožive toplotni šok, rekao nam je veterinar koji je upravo imao intervenciju spašavanja krava sa obližnje farme u Salašu Noćajskom. Farma je mini farma, neki 50 krava, je čovjek javio na vreme. Jer su bile, popodne se bilo dobre, a on je dojavio uveče, pednak. Reagovali smo kako smo mogli na brzinu, nisam baš kao hitno da dođe za 15 minuta, ali smo stigli na vreme i odradili smo već odgovarajuću terapiju. Krave kao krupna stoka posebno su osetljive na visoke temperature i u takvim uslovima, posebno u periodu laktacije, preporučen je unos i do 100 litara vode dnevno. Proizvodnja mleka u letnjim mesecima se smanjuje za oko 10%. Ukoliko domaćin primeti da se životinje znoje, ubrzano dišu, da su nemirne, treba da pozove veterinara, a do tada i sam može da preduzme određene korake. Dok ne dođe veterinara je savjet da se pusti hladna voda iz česme i da se zapljusne po vratu. I ako ne može da pije, da i na silu ako treba iz neke flaše, plastične flaše, malo dati vode da pije ili da se ponudi za ampera. Ali vrlo je bitno da se zapljusne ovako i šake, hladni, što hladnija voda, da se pljusne po vratu. Ne da se poliva životinja, cevo, nego tu da se pljusne jer tu je centar za disanje. U vreme kad su životinje više izložene toplotnom stresu, poželjno ih je hraniti posle zalaska sunca, jer niže temperature tokom noći ipak pomažu da se stoka donekle oporavi od visokih dnevnih temperatura, kaže naš domaćin. Ekstremna vrućina uticala je i na ljude i na vegetaciju, a dovela je i do isušenja jezera Rusande u banatskom selu Melenci, nadomak Zrenjanina. Reč je o najvećem slanom jezeru u Srbiji. Visoka temperatura koja ne jenjava pogodila je useve u Banatu, a poljoprivrednicima u okolini Melenaca dodatno otežava i presušeno jezero Rusanda. Ovo sve bilo nekad močvarno, sad više nema močvar. Tako i ovo najniži deo bio je, opstoje, pa sad ja to više, kam da i tu i njega zahvatilo ta suša, je li tako, povlačenje, voda se povlači dole. Jezero je veoma značajno zbog svojih lekovitih svojstava vode, koristi se za lečenje reumatskih i drugih bolesti. Stoga je neophodno da se što pre pronađe adekvatno rešenje. Vodosnabdevanje pod pritiskom isto, pošto u stopni talas ide i suše, kao što sam rekao, onda i ljudi pri ovako visokim temperaturama troše više vode, tako da već vidimo da u Srbiji
u mnogim gradovima imaju problema sa vodosnabdevanjem. Recimo, u Beogradu oboren rekord za maksimalnu temperaturu izmerenu 6. jula. To je jedan od rekorda koji je oboren ovih dana. Znači, i prethodnih dana smo imali da na pojedinim lokacijama su oborani rekordi za najviše temperature ikad izmerene tih datuma, ali specifično je ovo danas za Beograd, recimo, zato što je oboren rekord koji je star preko 100 godina, a pri tome niz merenja u Beogradu je od 1888. godine, tako da smo danas u poslednjih u stvari skoro 150 godina izmerili najvišu temperaturu ikada 16. jula. Ovaj problem poslednji put javio se pre 10 godina. Stručnjaci kažu da to nije ništa neobičajno i da se zbog toga neće promeniti ekosistem. Kako navode, kada dođe kišni period, sve će se vratiti u normalu. Toplotni talas u našoj zemlji se nastavlja. Mnogi Novosađani pokušavaju da nađu način kako da se rasklade. Veliki problem predstavlja nedostatak ventilatora. Prodavci kažu da ih više neće ni biti u prodaji ove sezone. Oni koji se negde ipak nađu u gradu nisu jeftini. Ovih dana su novosadske pijace, supermarketi kao i radnje koje prodaju belu tehniku pune kupaca koji uglavnom neuspešno pokušavaju da kupe ventilator. Iako oni nisu toliko efikasni kao klima uređaji, dosta su jeftiniji i pružaju bar neko malo rasklađenje od ovih nesnosnih vrelina. Kako se rasklađujete tokom ovih vrelih dana? Pa, uglavnom dođemo ovde u park, tu ima najviše zelenila i tu je stepen 2 hladnije nego ostatak grada na asfaltu, tako da tu budemo pre podne i onda tek uveče izađemo ponovo, a kod kuće klima uređaj. Palimo klimu, otvaramo prozore, kasnije, naravno preko dana klima kad je sunce, onda sa strane gde je sunce zatvaraš i tako dalje. Koliko vam klima uređaj pomaže? Pa pomaže dosta, ali baš ne često da smo pod klimom. Zato što i to baš nije najzdravije, mora se temperirati temperatura spoljna, unutrašnja, baš da ne bude suviše hladno, pogotovo za nas starije i za ovu mladež, malo nareštaj naš novi i tako. Ventilatore smo jedino pronašli na Futoškoj pijaci. Prodavci kažu da je ovih dana prava retkost kod nekog u prodaji pronaći više od 10 ventilatora. Jednostavno, ovaj toplotni talaz je učinio svoje i došlo je do velike potražnje. U den trenutno je sve rasprodato i nema više u nabavci nigde za ovu sezonu. Tek možda sledeće. I baš su male zalihe još ostale, znači možda neki par desetina komada i to je to za ovu godinu. Na ostalim mestima u gradu ventilatori su odavno prodati i to još onda kada su izbile ove tropske vrućine. I ako se nekim slučajem pronađe neki ventilator slučajno u prodaji, njegova cena nije nikako mala. Cene se mogu kretati od 2000 do neverovatnih 20.000 dinara. Prodavci kažu da kada se potroši ovo malo zaliha što im je ostalo, ventilatore nećemo pronaći u prodaji sve do početka naredne sezone. Do tada moći ćemo jedino da koristimo lepezu, klima uređaje ili da naprosto dan provedemo u hladovini. Voda u Kikindi je konačno ispravna. Na osnovu velike analize iz rezervoara fabrike vode koje je sproveo Zavod za javno zdravlje, rezultati su pokazali da je voda iz česme bezbedna za upotrebu. Koji su naredni koraci i kada se očekuje dobijanje upotrebne dozvole za početak rada fabrike vode, preneće nam kolega Branislav Ugrinov. Bane, dobroveče. Kojim informacijama raspolažeš? Da, sa zaista dobrim razlogom smo u fabrici vode, praktično upotrebna dozvola i sve se radi na tome, se očekuje i kako bi zvanično počela fabrika vode da radi, jedna od najvećih investicija u poslednjih nekoliko decenija vredna preko 11 miliona evra. Kikinđani zvanično konačno piju čistu pijaću vodu i to je svakako jedna od najvažnijih vesti. Sa kojim još informacijama raspolažemo, pitamo direktora javnog preduzeća u Kikindi, Čedu Gveru. Gospodine Gvero, Kikinđani piju čistu vodu. Stigla je konačno velika analiza Zavoda za javno zdravlje. Koje to informacije još možete da podelite sa našim gledocima? Tako je. Mi smo sad trenutno u fazi testiranja opreme na maksimalnom kapacitetu i to će biti urađeno i rađeno do ponedeljka sledećeg. Sa Zavodom za javno zdravlje smo uradili veliku analizu gde smo dokazali da je voda mikrobiološki i hemijski ispravna i da odgovara pravilniku higijenskoj ispravnosti vode. I sa tom dokumentacijom smo podneli zahtev za dobijanje sanitarne saglasnosti. Nakon ovih testiranja očekuje nas da kompletiramo dokumentaciju, podnesemo zahtev za upotrebnu dozvolu i da ako bude sve kako treba, nastavimo s urednim snabdevanjem prema gradu. Trenutno smo
dokazali prošle nedelje performanse na hidroulici, gde smo ove velike pikove u potrošnji i zahtev za velikom količinom vode koja je bila prema gradu uspeli da ispoštujemo. Jako važna stvar za novo postrojenje. Dakle, usled ovih okolnosti kakve jesu, su nam idealno došle da dokažemo i da smo u mogućnosti da prema gradu servisiramo veliki zahtev. Tako da očekujemo da u ovom periodu uspemo da završimo normative za samu potrošnju svih materijala i energenata, da nakon dobijanja upotrebne dozvole sa izvođačima se uvedemo u period od godinu dana u kojem će inženjeri ispred izvođača uvoditi naše zaposlene u sam proces proizvodnje, gde bi trebalo u toku sledećeg godine, do kraja isteka godinu dana, da obučimo zaposlene za korišćenje samog pogona. A kada bi trebalo očekivati i dobijanje upotrebne dozvole? Pa mi sad u zahtevu imamo sanitarnu i obzirom da je upotrebna dozvola lokalnog karaktera, tako da od gradske uprave očekujemo da će biti ažurni. Mi se nadamo da u narednih 60 dana maksimalno bi trebali da dobijemo upotrebnu dozvolu, da nastavimo snabdevanje grada u kvalitetu koju trenutno imamo, koji zadovoljava sve standarde i da nakon toga, kako da kažem, prestanemo da budemo glavna tema s jedne strane i da uspemo da posao stavimo na najkvalitetniji mogući nivo. Za kraj razgovora pomenuli ste dakle, da je još uvek moguća pojava nekih neželjenih čestica u vodi ili možda nije tako ili se s tim sada završilo ili možda postoje u određenom periodu možda još neke probleme. Pa ništa što nije nerešivo s jedne strane. Građani se žali na povećanu količinu hlora u smislu mirisa. On je svakako nema razloga za brigu, on je u granicama normale. Naša voda je bila prehlorisana, ali se nije osetio hlor zbog velike količine organske materije, te je vezivan za organsku materiju. Mi ćemo ovde u narednom periodu smanjiti na neprimetan nivo. Dakle, još je ovo sistem koji, što bi u žargonu rekli, treba da sedne i da nakon ispiranja svih cevi, nakon svih maksimalnih dokazivanja parametra na samu proizvodnju, bi prosto sistem trebao sam od sebe da zadovolji sve performanse. Tenderski i što se tiče energetske efikasnosti i što se tiče samog kvaliteta i svih parametra koji su najvažniji da voda bude i ostane u rangu ove analize koje smo dobili od Zavoda za javno zdravlje. Tako je, to je na kraju krajeva i najmanje što su Kikinđani zaslužili. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Eto, dakle, to su najsvežije informacije kojima raspolažemo. Kikinđani konačno piju ispravnu vodu za piće. To će u mnogome pre svega olakšati i sam kvalitet života, imajući u vidu da se veliki broj naših sugrađana kupovao flaširanu vodu. Evo, konačno je i tome došao kraj. Čekamo i upotrebnu dozvolu i naravno bit ćemo tu da zabeležimo zvaničan početak rada fabrike vode u Kikindi, jednu od najvećih investicija vredne preko 11 miliona evra. Hvala ti, Bane, na ovim informacijama. Kao što si i rekao, pratimo situaciju što se tiče vode u Kikindi i u narednim emisijama. A na gradilištu u centru Inđije vredni građevinci, uprkos teškim uslovima na terenu, rekonstrukciju trga obavljaju po planu. Projektom je predviđeno, kako smo ranije izveštavali, da centralni park sadrži nove klupe, javnu rasvetu i prateći sadržaj, kao i fontanu koja će se nalaziti u centralnom delu trga. 40. podeljku, sunce prži, ali vredni građevinci nestaju sa poslom u centru Inđije. Uz adekvatnu opremu i češće pauze ne žale se, kažu, navikli su da rade i u otežanim uslovima. Posao mora biti završen. Vrućina je, normalno ide, radi se, nije prvi put. Sve je u redu. Stanovnici Inđije sa nestrpljenjem očekuju završetak radova i želeli bi da što pre uživaju u modernom trgu, ali ih raduje to što vide da se radnici ne zaustavljaju bez obzira na visoke temperature. Super, radovi teku super, sve je lepo, bit će lep trg, sve je lepo, Inđija će biti prelepa. Prezadovoljno. Jeste, ubrzano se radi i bit će predivno. Pančićevu omoriku smo sačuvali. Novo opštinsko rukovodstvo upitano je da prokomentariše trenutne radove. Navode da su zadovoljni dosadašnjom dinamikom, ali da se mora povesti računa o radnicima koji rade na otvorenom dok su temperature visoke. Kao i svi građani ovde vidimo da se radi dobro, da se radi kvalitetno. Ono što sam video jutros kad sam raširio projekte, da zaista se radovi odvijaju u jako dobrom brzinom.
kvalitetno se odvijaju. E sad što imamo malo problem sa ovih 40 stepeni, mada proći ćete, vidjet ćete, zaista ljudi rade po ceo dan. Pokušavamo malo da ih sklonimo, nije baš humano da se to toliko radi na ovoj vrućini. Eto tu negdje možda malo ćemo sada da stanemo, ali svakako će se rado odvijati, naravno svaki dan, ispoštovat će se svi rokovi. Podsećamo, radovi na izgradnji trga su počeli u maju ove godine, a plan je da sve bude završeno do kraja avgusta, kada će stanovnici Inđije, ali i njeni posetioci, moći da na toj lokaciji, koja će po mnogo čemu podsećati na moderne trgove, provode vreme i uživaju. Tokom trajanja festivala Exit 2024, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Sadu zaplenili su oko 10,5 kg i više od 18.000 komada različitih narkotika. Evidentirano je ukupno 265 krivičnih dela iz oblasti suzbijanja narkomanije, od toga 15 krivičnih dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i 250 krivičnih dela neovlašćeno držanje opojnih droga. Ovo je još jedna potvrda da narkomanija prevazilazi okvire pojedinca i postaje problem okoline i šireg društva. Sa defektološkinjom i psihoterapeutkinjom Jelenom Jovičić razgovaramo o ovoj bolesti zavisnosti. Dobroveče, Jelena. Dobroveče. Evo, čuli ste podatke u najavi. Šta kaže vaše iskustvo? Da li je narkomanija u porastu? Da, naše iskustvo potvrđuje negde ovo što ste i naveli i ja bih to ilustrovala nekim svežim podacima koje imamo iz prakse. Mi smo prošle godine sproveli jedno istraživanje sa mladima grada Novog Sada gde smo istraživali zastupljenost i dostupnost droga kao i njihove stavove i predrasude prema psihoaktivnim supstancama. Uzorak je činilo 400 mladih iz Novog Sada gde smo dobili rezultat da je 30,5% njih probalo neku drogu. Znači, to dođe skoro svaki treći mladi uzrasta od 15 do 30 godina na tom uzorku. U pitanju je bila metoda slučajnog uzorka. Tako da to jeste zaista jedan visok procenat. Od tog procenta najviše njih jeste konzumiralo marihuanu, negde oko 52%. E sad, ono što jeste nešto što je bitno i za ovu temu koju ste vi večeras pripremili, jeste da u porastu konzumacije su zapravo stimulansi, konkretno najviše kokain i amfetamini. Negde ranijih godina se taj procenat zastupljenosti stimulansa među mladima kretao između 4 i 9%, a mi smo prošle godine dobili rezultat od 14% za kokain i 14% za amfetamin. Te droge jesu zastupljene i na festivalima poput Exita koji ste spomenuli. Tako da možemo govoriti o porastu zloupotrebe stimulansa, što svakako jeste u praksi primetno. Znači, to vidimo svaki dan. A šta se to dešava? Evo, spomenuli smo da imate bogato iskustvo, pa šta vam ono kaže? Zašto dolazi do toga? Zašto se mladi pa i stariji odlučuju da uopšte uđu u te kandže narkomanije? Kad govorimo o mladima, to je uglavnom neka radoznalost, eksperimentisanje, potreba da se uklope u društvu, da budu prihvaćeni, a opet u tom nekom uzrastu kada oni nisu formirani kao ličnosti i kada nemaju neki adekvatan stav prema psihoaktivnim supstancama, pa čak ni dostupne neke relevantne informacije, vrlo lako se tu može naći prostor za njih. Međutim, tu bih ja spomenula i podatak iz malo pre pomenutog istraživanja da 76% mladih smatra da postoje lake i teške droge. Znači, ta neka relativizacija rizika od upotrebe psihoaktivnih supstanci jeste jedan značajan faktor rizika. Uopšte svesni da su zavisnici? Imam utisak da mnogi ljudi koji to konzumiraju uopšte nisu svesni da su stvari postali zavisnici, već da misle da oni i dalje to mogu tako da ostave, samo neće. Da, upravo to što ste rekli se u praksi zove faza negiranja i naši pacijenti i cijele njihove porodice prolaze kroz tu fazu. Znači, od momenta početka konzumacije neke supstance do javljanja za neku stručnu pomoć statistički prođe oko 10 godina, 10 do 12 godina. Toliko? Da, tako da ta faza negiranja jeste značajna i tu se zapravo gubi neki dobar komad vremena kada se moglo adekvatno reagovati. A koji su to simptomi na koje bi trebalo obratiti pažnju i koje možemo da prepoznamo, koji će nam bez sumnje potvrditi da neko koristi narkotike? Tu uvek treba pratiti ponašanje osobe, pogotovo kada su mladi u pitanju. Ono što uvek apelujemo jeste na roditelje da se uključe u živote svoje dece, da znaju s kim se deca druže, da to društvo dođe ponekad u kuću, da roditelji prosto poznaju porodice, drugara svoje dece, da znaju kako se njihovo dete ponaša, u kojim situacijama i ako primete neke promene u ponašanju, da prosto intervenišu najpre razgovorom, a kasnije ako treba i nekim stručnim savetom, jer upravo u tom nekom adolescentnom periodu koji jeste najrizičniji,
ti neki problemi klasičnog tinejdžerskog doba se lako mogu podvesti kao nešto što je bezazleno i prolazno, a mogu ukazivati i na ove neke probleme. Znači, obratiti pažnju na ponašanje. A što je ono što nikako ne bi trebalo da uradimo i kako da ne reagujemo ukoliko smo uvideli da neko sad koristi narkotike, mi toj osobi želimo da pomognemo, koje ponašanje ni slučajno ne bi trebalo da praktikujemo, a da želimo da im pomognemo? Nikako ne prikrivati pravo stanje, znači ne sakrivati. Ukoliko su u pitanju neki dugovi ili dugovanja, ne vraćati te dugove, nego se prosto obratiti za pomoć. Ukoliko su u pitanju mladi, najprije se obratiti roditeljima, a kasnije zajedno sa roditeljima potražiti još neki savjet. Taj problem narkomanije je veoma kompleksan. I u suštini radi se o teškoj bolesti, zavisnosti. To je hronična bolest, je li tako? I zahteva stručnu pomoć. Sada ono što mene zanima je da li je moguće da se neko i sam izleči i da sam dođe do tog nivoa da se potpuno od toga očisti, isceli. Ukoliko govorimo o sindromu razvijene zavisnosti, znači ne o nekoj povremenoj upotrebi ili zloupotrebi, ukoliko govorimo baš o razvijenoj bolesti, tu jeste potrebno intervenisati na više načina. Znači, apstinencija, odnosno neuzimanje neke supstance, je samo preduslov da bi se promijenio način života. Sama apstinencija po sebi nije rešenje, jer ostaju ti neki obrasci ponašanja koji su velika zona rizika nadalje. Tako da nakon uspostavljanja apstinencije je potrebno raditi na promjeni načina života. Ali imate podatak koji iz vaše prakse govori da li se određeni procenat ljudi i koji je to otprilike procenat, ako imate informaciju, vraća starim obrascima ponašanja, tačnije konzumiranju narkotika i nakon izlečenja? Pošto je u pitanju hronična bolest sa određenim recidivima, jako je važno da se uključi cela porodica u lečenje i samim tim sprečavamo verovatnoću vraćanja starih obrazaca ponašanja, a i omogućavamo taj neki prostor da se promene naprave. A se dešava? Dešava se. Dešavaju se i recidivi, ali ukoliko se posvete lečenju na pravi način, onda je ishod zaista dobar. A koliko je važna ta podrška porodice pacijentu? Kad kažem na podršku, naravno, jasno mi je da je važno da podržavaju tu odluku i da hoće da učestvuju u pomoći, ali takođe i izostanak podrške okoline u smislu ma, hajde, vrati se opet na taj put, ajmo mi to opet da radimo i tako dalje. Koliko to sabotira? I da li uopšte, mislim, pretpostavljam se te ličnosti izuzetno labilne. Jeste, to ste jako lepo sad rekli. U suštini, zavisnost menja ličnost. Jasno. Osobe postaju egocentrične, sebične, manipulativne. Ta manipulacija se vidi na nekim najbanalnijim dnevnim aktivnostima i postaje neki automatizovani proces funkcionisanja zavisnika. Zato je bitno imati dobru podršku u okruženju, najpre porodičnom, jer je porodica tu zapravo najviše i pogođena. I porodica je ta koja se treba dobro obučiti da prepoznaju te neke skrivene motive i skrivene obrasce kako bi konfrontacijom samog zavisnika zapravo mogli da ostanemo na pravom putu svi zajedno. I da svi budu dosledni u svojim delovanjima. Tako je. Upravo zbog tih promjena koje u ličnosti nastaju, koje su zaista i biološki utemeljene, neophodno je imati tu podršku jer sam zavisnik nema adekvatan uvid u svoje ponašanje, a uvid može da stekne tako što se nakon uspostavljene apstinencije bavi zapravo svojim ponašanjem, gde mu okolina svakako to omogućava. Mi u praksi dosta relevantnih informacija dobijemo od porodice. Ipak oni su tu učestvovali aktivno i pasivno, pretrpeli određene posljedice i mogu zaista mnogo da doprinesu lečenju. Hvala vam, Jelena, što ste odvojili vrijeme da dođete u naše razglednice i razgovarate s nama o ovoj izuzetno važnoj temi. Hvala na poziv. Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković obišla odmaralište Crvenog krsta u Vršcu za čiju adaptaciju i modernizaciju vlada Vojvodine izdvojila preko 30 miliona dinara. Tokom leta u ovom objektu boraviće više od 200 dece iz socijalno ugroženih porodica. Objekat odmarališta Crvenog krsta u Vršcu izgrađen je 1936. godine, a danas služi za odmor i oporavak socijalno ugrožene dece, ali i đačke ekskurzije škole u prirodi. Trenutno ovde boravi 52 dece iz socijalno ugroženih porodica, a tokom leta biće ih više od 200. Volonteri Crvenog krsta pružaju njima različita znanja iz humanitarnog prava, prve pomoći, zdravstvenog vaspitanja i nege, tako da deca, naravno, osim toga imaju prilike da se igraju i zabavljaju, da imaju druge osmišljene programe. U prethodnom periodu rađeno je na adaptaciji i modernizaciji objekta. Sve sobe su klimatizovane i imaju sopstveno kupatilo.
nešto što je najlepše kada pokrajinska vlada donese odluku, izdvoji određena sredstva, ovog puta preko 30 miliona dinara, je da dođete, vidite završen projekat i uverite se koliko je važno da vlada, pokrajinska vlada ima jednu odgovornu politiku, socijalnu politiku. Prema njenim rečima, pokrajinska vlada juče je donela odluku i da više od 70 klima uređaja bude poklonjeno zdravstvenim ustanovama u Novom Sadu, Vrbasu i Somboru, a za desetak dana dobit će ih i gerontološki centri. U toku je nagradni konkurs projekta Animiraj se za najbolje animirani film ili klip napravljen pomoću mobilnog telefona koje realizuje Studio Dom animacije Sremskih Karlovaca u saradnji sa partnerima Dečijim kulturnim centrom iz Novog Sada i filmsko-kreativnim studijom Vanima iz Hrvatske uz podršku Erasmus Plus programa. Sve ovom konkursu saznajemo od Zlate Popove. Dobroveče. Dobroveče. Koja je suština ovog projekta? Suština projekta je da podstaknemo mlade da svoj mobilni telefon koriste kao alatku za kreativno stvaralaštvo. I to je nešto što je u suštini moguće od sasvim nedavno, to jest od kako, znači sasvim nedavno su razrađene aplikacije, besplatne aplikacije, da mladi pomoću njih mogu da naprave ceo animirani film. Znači, ranije je za izradu filma animiranog bio potreban čitav studio i nije bilo moguće praviti ga bilo gde na ulici. A danas svako ko ima mobilni telefon, koliko toliko solidan, može da napravi animirani film na ulici, u svojoj kući ili u nekom svojoj organizaciji, u nekom svom prostoru sa svojim drugarima. Jasno, zato sam vam i postavila ovo pitanje, jer u stvari se meni dopada, što se kaže, ovaj prikriveni cilj, a u stvari je veoma značajna ta situacija da mlade, umjesto da kad već drže taj telefon u rukama, navodite da zaista nešto kreativno i korisno urade i da nije ono samo puko scrollanje po ekranu. Tako da. Je. Ne, znači uz pomoć animacije mobilni telefon postaje alatka za kreativno stvaralaštvo. Ja. Znači mi u stvari hoćemo postaknemo mlade da unesu kreativnost u svoj digitalni svet, gde su toliko u stvari prisutni, jel tako, dosta vremena tu provede, a znači, toliko su danas razrađene sve te aplikacije, toliko je danas napredovala tehnologija da mobilni telefon uopšte ne treba da bude nešto uz čas se gubi vreme, nego mladi pomoću njega mogu da stvaraju divna umetnička dela. Znači, dakle, ranije se crtalo, pisalo, znači, koristili su likovno su se izražavale literatura, a danas u stvari mobilni telefon omogućava da najrazličitije vidove umetnosti objedine. Znači, tu ne je potrebno da bi napisali scenariju, treba im književnost, ili tako da osmislite. Pa onda treba da režiraju taj film, treba da snime zvuk, moraju da glume. Znači, potrebno im je, muzika im je potrebna, ili da nešto odsviraju ili da nađu neku muziku na besplatnim resursima i da je sklope. Znači, sve te umetnosti koji su od VKDL postojile, mladi mogu s pomoći sa mobilnog telefona da osmisle u kontekstu digitalnih tehnologija. Na par klikova važno je samo usmeriti im pažnju na adekvatan način. Tako je. Ko se može da učestvuje na ovom konkursu? Evo sad smo par puta rekli mladi. Ko su ti mladi? Pošto je ovo projekat koji je podržao Erasmus Plus program za mlade Evropske unije. Mladi su prema tom programu, znači svi od 13 do 30 godina. Ne, slažem se, pa preko 30 isto. Slažem se sa vama, ali... Znači, od 13 do 30 godina uzrasta mogu da se prijave... Da učestvuju na našem konkursu. Znači, mi smo izradili kurs animacije koji je potpuno besplatan i mogu da ga koriste svi. Znači, kurs se nalazi na našem sajtu projekta animiraj.net. Tamo kurs je izrađen u vidu tutorijala. Kratkih, najduži tutorijal je 5 minuta. Znači, od 3 do 5 minuta mladi prate tutorijale, rade pomoću njih animatorske zadatke i oni ih u stvari vode. Mi tako vodimo kroz ceo proces izrade animiranog filma i te tutorijale mogu da koriste svi. I mlađi i stariji od 30 godina, ali naš konkurs je isključivo za ovu populaciju koju sam navela. Hajmo mi malo o tim propozicijama. Koje bi trebalo da bude tema filma, koliko bi trebalo da traje i koji kriterijumi bi trebalo da budu zadovoljeni da bi uopšte poslali na
konkurs. Pa znate šta, temu smo ostavili otvorenu. Dugo smo razmišljali o temi, ali cilj nam je da podstaknemo mlade da prave na teme koje njih uznemiravaju, koje se njima važne, na teme njihovih omladinskih organizacija ili njihove lične probleme ili dileme ili misli ili ideje. Tako je. I zato smo na kraju stvari ostavili otvorenu temu da svako nađe ono što ga dotiče i da na tu temu napravi animirani film. Znači, propozicije su, znači, dužina animiranog filma je do 3 minute, a imamo dva u stvari konkursa. Jedan je za najbolji animirani film i to je do 3 minuta, a drugi je za najbolji animirani klip i to je do 20 sekundi. I tu su onda i različite su nagrade, ali znači svi mogu da učestvuju na oba konkursa. Pa evo, kad ste vi sad spomenuli te nagrade, a čim smo mi spomenuli propozicije, znači da je to takmičenje, gde je takmičenje, to su i nagrade. Šta će osvojiti najbolji animirani klip i najbolji animirani film? Prva nagrada za najbolji animirani film je vaučer za kupovinu digitalne opreme u vrednosti od 300 evra. A prva nagrada za najbolji animirani klip je vaučer za kupovinu digitalne opreme u vrednosti od 150 evra. I uz obe nagrade ide još sjajna knjiga našeg velikog filmskog pedagoga Raska Ćirića i režisera Oživite svoje crteže. I do kada se mogu slati filmovi? Do 15. septembra. Kojim putem? Digitalno, ali tako? Tako, znači najbolje u stvari otići naš sajt i tamo naći koji su uslovi, kako ga isporučiti i podiže se kako nam poslati, koja je adresa. Znači animirajse.net je adresa sajta na kome mogu mladi naći sve ostale informacije. Hvala vam mnogo što ste nam došli večeras u Razglednice i želim vam da otkrijete neke nove kreativce, bisere, umetnike, mlade, pa da nastave da stvaraju. A da kažem, vi ste ih pokrenuli, animirali, a oni da samo nastave tim putem. Da, to nam je u stvari želja. To nam je baš i želja i hvala vam na tako lepim željama. Predstojećeg vikenda na bazenu u Dudovoj šumi u Subotici počinje super leto, namenjeno za mlade na raspustu. Ovo je takmičenje u vodenim, ali i gastronomskim veštinama. Ovaj bazen spas je za mnoge u mesecu tropskih vrućina. Palić i dalje nije za kupanje. Bačka Topola nije baš blizu. Put do Mare Haloma ili Segedina vodi kroz druženje sa pola zapadne Evrope na granici, pa ako nemate svoj, dobar je i bazen u Dudovoj. Dnevno ga poseti više stotina posetilaca, a vikendom i više hiljada. Za mesec dana, koliko je u funkciji, posetilo ga je 25.000 kupača. Kao što i vidite, voda je kristalno čista, topla, trenutno negde oko 27 stepeni, a o ispravnosti vode, osim naših zaposlenih, brine i Zavod za javno zdravlje. Jako je važno da je voda bakteriološki ispravna. Porodice sa decom, osnovci i srednjoškolci na raspustu najčešći su posetioci, a za sve njih od ovog vikenda počinje super leto, nešto slično nekadašnjim igrama bez granica. Na ovom sportskom događaju učestvuju 4 tročlane ekipe koje će biti tog dana nasumično izvučene. Oni takmičari učestvuju, to jest odmere svoje veštine u raznim disciplinama, kao što je šutiranje peteraca, odbojka u vodi i štafeta u plivanju. I ono što je najinteresanije, najzanimljivije, najviše vole takmičari, to je takmičenje u jedenju palačinki. Super leto na bazenu u Dudovoj šumi traje sve do kraja avgusta, a najbolji mogu da očekuju i vredne nagrade. Muzička, likovna, scenska i filmska umetnost obuhvaćene su u okviru tradicionalne manifestacije Leto na trgu galerija u prijetnom letnjem ambijentu. Ljubitelji kulture večeras će uživati u koncertu muzičarke i autorke Sane Garić. Detalje na ovu temu donosi nam naša Dunja Kovačević. Dunja, dobroveče. Kada počinje koncert i šta nas sve to očekuje? Tako je, Ena, koncert nas očekuje večeras u 21 čas, a u kakvoj će to zapravo muzici publika imati priliku da uživa, otkriva nam upravo Sana Garić. Dobar dan vam želim pre svega. Dobar dan.
Hajde da krenemo od toga šta publiku očekuje večeras. Eto, večeras nastupamo kao trio, sa mnom inače u sastavu svira bubanj Feđa Franklin, poznat široj publici kao bubnjar sastava Fish and Oil, jazz muzičar, a za bas gitarom je Miki Ristić koji, eto, dugo godina ga slušatelji znaju kao basistu benda Dark Wood Up, sad svira i sa obojenim programom. I to su sve naše kolege, ja uvek se setim Novog Sada kao grada koji je u stvari grad boja, obojenog programa i La Strada i Lune. To su meni dragi bendovi uz koje sam odrasla, tako da mi uvek drago kad dođem ovde. Naravno, večeras u 21 čas otvaramo ovu manifestaciju o letu u muzeju i prvi put smo prvi put sviramo u okviru ove manifestacije. Prethodnih godina smo nastupali dosta puta na Exit festivalu, eto, koji se upravo završio, na Gradić festu, tako da volimo Novi Sad i radujemo se svaki put kad sviramo ponovo. Informacija za sve ljude koji vole vašu muziku. Leto je nekako vreme kada imamo priliku da uživamo na ovim prelepim letnjim lokacijama. Gde ćemo još moći da vas čujemo tokom ovog meseca? Pa, tokom ovog leta možda budemo svirali i na nekom primorju. U prošle godine smo svirali u Herceg Novom na Strip festivalu, ali vidjet ćemo. Tako, ja volim te letnje. A šta nas još očekuje tokom leta upravo na ovoj lokaciji? Reći će nam Julijana Stojsavljević, viši kustos. Dobar dan i vama želim. Dobar dan. Čuli smo šta je to na programu večeras, dakle imat ćemo priliku da uživamo u jednom sjajnom koncertu. Kakvi dani su pred nama? Da, očekujem vas sve, sve vaše gledaoce večeras koji u prilici da nam se pridruži na platou ispred spomen zbirke Pavla Beljanskog, zapravo na Trgu galerija. A narednih dana, odnosno narednih četvrtaka, jer naši program i leto na Trgu galerija se održavaju uvek četvrtkom, sledeći je na redu 25. jul i reč je o kvizu koji je posvećen, kao i sama tema cijele manifestacije Fiskultura bez granica, posvećen je letnjim olimpijskim igrama, tako da u pitanju su timovi, svi zainteresovani mogu da se jave i prijave, to je zapravo obavezno, prijave svoje učešće, učešće svojih ekipa na broj telefona 021-4899-000 ili da pogledaju, mislim da su sve te informacije date na sajtu Galerije Matice Srpske, tako da sve informacije mogu da biti tamo. Inače, kviz vodi Branimir Arsić koji je bio, ja mislim, pobednik one čuvene slagalice 2021. godine. A narednog četvrtka, 1. avgusta, dakle otvaramo avgust, je na redu predavanje Ružice Karajović i Bročić, olimpijada, odnosno olimpijske igre kao kruna sportske karijere, ja bih pre rekla, da kažem, doživlje i Ružice Karajović i Bručica olimpijade u Tokiju 2021. godine. Ova svestrana naša sugrađanka je i ostvarena kao vrhunski sportista, kao veslač, zatim sa priznanjem sa svetskog takmičenja, zatim i kao trener, ali i kao međunarodni olimpijski sudija u veslanju, koje, kažem, baš to svoje veštine prikazala u Tokiju. Dakle, bit će i sportskog sadržaja, i muzičkog, i likovnog, pretpostavljam. Tako je. Kada pominjem ovaj Tokio, zanimljivo je da je to bilo pod okriljem onih post-Covid, odnosno tih zaštitnih mera, jako su zanimljivi njeni doživlje, obavezno dođite, a već 8.8. imamo i predstavu, to je prva predstava koliko ja znam na letu na Trgu galerije, ja znam mnogo o tome, i zove se Mesto dobre radnice, tema povezuje i olimpijske igre na taj način što te godine kada je predstava nastala 2020. godine, olimpijske igre nisu prvi put ni održane, a s druge strane prevazili smo granice, preispitivali naše stavove, tako i autorke, ja bih ih pomenula sve. To su Milena Minja Bogavac, Frosina Dimovska, Ista Stepanov i Dunja Crnjanski. Prave predstavu gde preispituju upravo iz ugla osoba koje su zaposlene u kulturi, online nastavu, uticaj obrazovanja na mlade, otuđenost u društvu i tako dalje. Zaista zanimljiva predstava, kažu da se uvek traže stolica više, tako da požurite da dođete tog 8.8. u 21 sat. Hvala vam puno što ste podelili sve ove informacije sa nama. Svakako ćemo se pridružiti svim događajima koje ste pomenuli. Eto, dakle, poštovani gledalci, čuli smo šta nas to sve očekuje tokom leta na Trgu galerija, a mi ćemo još jednom iskoristiti priliku i za početak vas pozvati da se večeras u 21 čas pridružite
posetite upravo na ovoj lokaciji i uživate u sjajnoj muzici. Ena? Hvala ti, Dunja. Evo, da kažemo, prvo veče će biti večeras, da će biti bar malo hladnije nego prethodnih dana i zašto ne bi otišli do grada i uživali u koncertu. Ulični svirači i ove godine gostuju u Somboru. Veče uličnih svirača biće u subotu 20. jula, a detalje zna Zlata Vasiljević. Dobroveče, Zlato. Šta sve Somborce očekuje u subotu? Dobroveče, Ena, tebi. Dobroveče, naravno, i našim gledaocima. Pa evo, zanimljivi letnji programi u Somboru se nastavljaju. Proteklog vikenda Somborci su uživali, ne samo Somborci, već i njihovi gosti u Somborskom filmskom festivalu, a već ove subote u Sombor stižu ulični svirači. Već nekoliko godina Sombor je jedan od retkih gradova koji je uključen u ovaj program. Nastavlja se on i ove godine, a šta sve ove godine u subotu donosi veče uličnih svirača. To će pitati Kseniju Janković, koja je direktorka kulturnog centra Laza Kostić. Ksenija, prvo dobroveče. Pre svega dobroveče vama, dobroveče svim gledaocima. Pozdrav iz toplog Sombora. Kao što ste i rekli, u subotu nas očekuje veče uličnih svirača, gde ćemo imati priliku zapravo da u Somboru uživamo u jednom drugačijem ruhu. U organizaciji kulturnog centra Laza Kostić Sombor i sa organizacijom umetničke asocijacije Inbox organizujemo ovo veče, a naravno ono što je važno da kažem je da sve to podržava i pokriva grad Sombor. Mi smo s razlogom na ovoj lokaciji. Spred nas je Županija koju mogu videti i naši gledaoci i zapravo to je mesto odakle i počinje veče uličnih svirača. Tako je. U subotu 20. jula 18 časova veče uličnih svirača počeće i otvorit ćemo ga upravo tu gde ste rekli ispred Županije grada Sombora. Otvorit će ga klasični gudački kvartet Bellissimo. I onda se veče uličnih svirača nastavlja na Somborskoj glavnoj ulici u pešačkoj zoni. Zanimljiva je to slika kada publika onako ide od balkona do balkona. Kako će izgledati somborski balkoni ovde u centru grada u subotu? Somborski balkoni, na moju veliku radost, će u subotu odisati muzičkim sjajem, zbog čega sam ja posebno srećna. U pešačkoj zoni ćemo imati priliku da vidimo preko 30 umetnika. Muzika će ići sa 7 balkona. A zašto sam rekla 30 umetnika? Zato što ćemo u pešačkoj zoni imati prateći program, u okviru kog ćemo imati i program za decu, i dečje radionice, animatore i animacije. Mnogo toga zanimljivog za sve uzraste. Koliko će prilike imati da se predstave i somborski muzičari? Sombor ima i osnovnu i srednju muzičku školu. Mnogi Somborci su završili muzičku akademiju. Hoće li biti prilike u subotu za njih? Naravno. Za naše domaće muzičare ostavili smo upravo glavni koncert na glavnoj bini koja će biti u pešačkoj zoni. U pitanju je Old Hat Orchestra i oni će zapravo na neki način i završiti celu tu našu šetnju centrom Sombora sa svojim koncertom. Ksenija, evo, hvala što ste bili gost emisije Razglednica, što ste podelili ove informacije sa našim gledalcima. Evo, tako će u subotu izgledati centar grada. Već od 18 sati počinje program ovde iza mene ispred Somborske županije, zatim se nastavlja duž pešačke zone i na kraju se završava na kraju glavne ulice zanimljivim koncertom. Posvećena je to manifestacija, evo to su naša iskustva prethodnih godina, obično je to događaj koji prati naša televizijska ekipa, tako da evo Somborci i svi oni koji se u subotu zateknu u Somboru imaće razloga da to predveče provedu u centru grada. Studio. Hvala Zlato na ovim informacijama i želimo lep provod svima vama koji se zadesite u Somboru tada. Tokom vrelih letnjih dana cveće u prostoru pravi je spas za oči i dušu. Istražili smo koje su to biljke idealne za letnje temperature, kako ih pravilno negovati i koje su njihove prednosti. Najbolje je da se biljke pomere od prozora, od klime, da se grupišu, da se prskaju, znači da ih orošavamo, tuširamo. Zalivanje ostaje u principu isto. Uz ivicu saksije, znači gde je korenov sistem, a ne ide uz samu stabiljku da se zaliva. Ima biljke koje se zalivaju samo u podmetač, begonija, ljubičica. Druge biljke koje su tvrdog stabla, njih možemo da zalivamo direktno u saksiju. Pored toga što ukrašava kuću, kažu da cveće može transformisati negativnu energiju u pozitivnu. Uz pravilan način obrade i čuvanja, biljke mogu živjeti dugi niz godina i ulepšavati dom i prostor u kojem provodite najviše vremena.
Kažu da su idealne sobne biljke za letnji period upravo one koje ne zahtevaju veliku posvećenost i često zalivanje, juke i palme. Pa za početnike juke da, s tim ako ne vole da zalivaju, pošto je veliki problem što svi jako zalivaju. Kada želimo pozitivno da utičemo na cvetanje, rast i razvoj same biljke, neophodno je adekvatno đubrenje. U te svrhe, prirodna đubriva poput ljuske od jajeta ili kore od banane natopljene vodom daće biljki neophodne nutrijente. Preko leta u toku vegetacije se đubre dva put mesečno ili svaki drugi put kad zalivamo ako su to biljke na terasi. Ali što se tiče sobnih biljaka, to ide svaki druge nedelje. Biljka se presađuje isključivo u proletnjem ili jesenjem periodu, dok su zima i leto period mirovanja. Pre nego što se biljka presadi u novu saksiju, važno je da se uradi drenaža za koju se koriste šljunak, kamen ili pesak. Hvala vam što ste i danas bili uz nas. Vrata do vrata serija možete pogledati odmah nakon razglednica, a kad smo kod serije od 21 čas, možete da pogledate novu seriju na radioteleviziji Vojvodine, Dug moru. Zakazujem druženje i za sutra od 18 sati, kad vas opet čekam u našem studiju sa novim aktuelnostima iz Vojvodine. Želim vam ugodan ostatak večeri. Ostanite uz nas. Prijatno i doviđenja.